I ćao drugari, evo jedne nove zanimljive teme. Pošto mi se evo bliži za mjesec dana registracija, seo ja pre neki dan da vidim koliko mi treba goriva, koliko mi treba para za registraciju, računam nešto i rekao, aj kad već gledam, ajde vidim, rekao, koliko mene košta u stvari ovaj auto godišnje, koliko ja para potrošim na moj auto. I pošto ja sam ranije manje prelazio, sada prelazim nekih, eto, zadnjih 2-3 godine prelazim po nekih 15.000 prosečno godišnje. I pošto eto, auto mi otprilike prosečno troši nekih 6 litara eurodizela, to je nekih 1000 dinara, odnosno 8 evra. Na 1000 km to je 80 evra, a na 15.000 km to je 1200 evra. Znači ljudi, samo za gorivo 1200 evra, ozbiljna cifra. Registracija je nekih 180 evra, ne znam, servis, ajde radim malo kvalitetnije ulje, radim bolje filtere, izađe mi 100 evra, mi izađe mali servis, znači sve ukupno 1480 evra, bez nekih drugih troškova za neke druge eventualne kvarove, bez ičega drugog. Recimo, ajde i gume su tu isto bitne. Ja sam kupio gume pre 2-3 godine, kupio sam i zimski i letnji set, platio sam oba seta 450 evra i pošto planiram da ih vozim eto, po 50.000 km, to je, ja ću to preći za nekih 7 godina, 450 evra podeljeno na 7 godina, to mu dođe po nekih 60-70 evra dodatno i još onih 1480, znači 1550 evra bez nekih dodatnih troškova, eventualno ako ispadne neki kvar ili neko dodatno ulaganje, nešto koje ćete da ulepšete auto, da mu kupite felne ili nešto slično. I hajde, to je što se tiče mog auta, hajde da vidimo neki jeftini auto, recimo Punto, onaj iz 2001-2002 sa motorom 1.2, onaj sa 60 konjskih snaga, 8 ventila, koji je ono bukvalno jugo što se tiče održavanja, koliko on, recimo, ajde da sa njim recimo pređete neki 10.000 km godišnje, manje auto, manje kilometraža. Kažu da on troši, nije kaže, eto znam, ima prijatelj 6-7 litara prosečno, eto neka bude prosek 6 litara, ajde volimo mi da lažemo što se tiče potrošnje goriva. 10.000 km gorivo neka bude isto 8 evra 100 km, znači 800 evra što se tiče punta na 10.000 km, plus taj punt o registraciji mu je neki 120 evra, plus mali servis za tog punta košta nekih 40 evra, onako jeftinje on za održavanje, znači 960 evra za punta, bez guma, bez nekih drugih troškova za neke druge kvarove, bez, ako vam najđe to veliki servis ili nešto, znači bez ičega drugog, eto 1000-arka, što kažu za jebenog punta od 60 konja, eto, znači onaj bukvalno jugić, ali mora. I sada gledamo, isto tako možete da izračunate za svoj auto, te cene variraju, u zavisnosti koliko vam auto troši, koliko je skup za održavanje. I sada kad pogledate, to je dakle ovih mojih 1500 recimo i ovih 1000 za punta, recimo za ovih mojih 1500, to je 5 prosječnih, eto nekih srpskih realnih plata prosječnih, po 300 evra, iako kažu da je prosek, ne znam, 400 nešto evra, ali znate kako oni računaju prosek, računaju tako što sada ja imam recimo 2000 evra platu, a 10 vas imate 250 evra i to kada se, ne znam, 2000 i plus 2,5 podeljeno na 11 izađe 400 nešto evra, to je prosek, glupi prosek koji oni kao takav, ali realno je to drugačije. Tako da uopšte nije malo kad pogledate što se tiče, kad pogledate gde živimo i naš standard. E sada, da li je to, kažem opet, da li je to zaista skupo ili je to skupo zbog naših standarda? Ono što mene onako poprilično nervira i što me ljuti jeste da, ok, ajde, em što nam je loš standard, em što imamo loše gorivo, em što nam je to gorivo skupo, znači u rangu sa zapadnim zemljama ili negde čak i skuplje. I šta se dešava? Recimo da, ono što me najviše živcira, ljuti, nervira, jeste da mi kada plaćamo gorivo, mi plaćamo akcize 54%, znači 54% država prosečno, znači ne znam, benzin je 53 nešto, dizel 54 nešto ili obrnuto, uglavnom 54 prosek. Znači vi sad, ja odem, evo, sipam za 20 evra gorivo, ja 11 evra dajem državi, a 9 evra dajem toj kompaniji gde sam kupio gorivo.
Znači ljudi, da li se svesni, znači više od pola dajete državi, plaćate znači porez zato što hoćete eto da se vozite. I sad oni se hvale, znate, ne mislim samo na Srbiju, znači na zemlju u regionu, eto Makedonija je malo bolja, mada i oni sad podižu cene goriva, njima su malo niže akcize, u Bosni isto malo niže, ali recimo Srbija, eto Hrvatska i ove neke druge zemlje, znači oni kao, ja, mi vodimo državu dobro, profitira država, ima para, nismo, ono, ne znam ja, hvale se. Pa ja bi bio uspješan, ne znam ja, ministar, premijer, predsjednik ili šta već, kad bi udario narodu harač od 55% samo na gorivo, što se tiče akcize, strašno, eto. Ali neću previše o toj temi, znači samo se bespotrebno iznerviram i eto, ljuti me ta činjenica, ali šta da se radi, tu smo, gde smo. Još jednu stvar na koju vjerojatno zaboravite, koja isto utiče na cenu i na troškove održavanja automobila. Ne mogu da kažem da su troškovi, ali jednostavno izgubljeni novac, ako može tako da se nazove, jeste da kada recimo kupite automobil od 10.000 evra, vi ga vozite 5 godina, nakon 5 godina ga prodate, eto neka realna vrednost može da mu bude nekih 6.500 evra. Za 5 godina izgubite 3.500 evra, podeljeno, znači 3 podeljeno na 5 ispada 700 evra, po godini vi gubite na taj automobil. Naravno, kada kupite jeftini automobil, taj pad vrednosti je manji, evo ga, grande punto abart, iz klipa gde smo se trkali, a kada kupite novi ili neki novi automobil, taj pad vrednosti, gubitak na automobil bude veći. Nastavljamo s ovom temom, imam još par zanimljivih stvari da vam kažem. Prosječna starost automobila, konkretno u Srbiji, je 17 godina, dok je u Evropskoj uniji prosek 10,7 godina, naravno recimo u Nemačkoj je 8,5, u Italiji 10,5, dok je recimo u Rumuniji 15 godina, u Hrvatskoj 14 godina. Zavisno, znači ove novije članice imaju loši prosek, taj što se tiče starosti automobila. U Srbiji rekao sam 17. Kažu da u Evropi, recimo, prosječno u Evropskoj uniji prosek je 487 auta na 1000 stanovnika. U Italiji je recimo 620, u Nemačkoj 540, dok je recimo u Rumuniji 224 automobila na 1000 stanovnika. Kod nas, konkretno u Srbiji, ima oko 2 miliona registrovanih automobila, blizu 2 miliona, na oko 7 miliona stanovnika. To je nekih, kažu, oko 250 auta na 1000 stanovnika. I evo te, bolji smo od Rumuna, oni 224, mi 250. Ali dobro, tu smo, blizu smo. Slično je nešto i okolnim zemljama. Slovenci su malo jači od nas, mislim 300 i nešto. I sada glavno pitanje nad pitanjima, eto mi što imamo stari automobil, što imamo manje automobila, mada ja se ne bunim što se tiče toga što imamo manje automobila, šta će nam više zagađivača. Glavno pitanje nad pitanjima jeste da li je automobil stvarno potreba ili luksuz. Pišite u komentarima šta vi mislite, da li je to potreba ili luksuz. Ja sam stava da ako je porodica u pitanju, da je priroda posla takva ili nešto drugo, da automobil predstavlja stvarno potrebu, posebno ako niste u strogom centru grada, ako ste negde na periferiji, ako ste u selu, pa recimo, ne znam, autobus ima 2 puta dnevno ili taksi košta kao pola registracije punta. I onda, ne znam, idete na posao, vratite se s posla, vozite decu u vrtić, vratite ih u školu, svašta nešto, u tom slučaju zaista predstavlja potrebu. Luksuz bi mogao da se nazove pod luksuzom to ako vi, pored standardnog automobila, imate i jednog, ne znam, Audija TT ili lupam Porsche Boxer, onaj stari, ili tako neki automobil koji će vam stojati u garaži i vozit ćete ga samo vikendom i sipat ćete gorivo za njega, ne znam, plaćate registraciju, eto, da biste se provozali samo, da bi vama bilo lepo. To se može, eto, nazvati luksuzom. Ili recimo ako kupujete auto, pa umesto, ne znam, Golfa 519 TD, vi kupite 2.0 GTI sa 200 konjskih snaga. Ali doživljaj luksuza je individualan i zavisi od materijalnog stanja. I možda recimo za nekog taj Golf 5 GTI predstavlja, ne znam, sirotinski auto, a za njega je u stvari luksuz to što hoćeš ili kolega sa Golfom, ajmo polako autoškola. Ali recimo za takvu jednu osobu luksuz predstavlja kupovina nove S klase. I mali, da vam kažem nešto, s obzirom u kakvim državama živimo, posebno mi ovde u regionu, i kakav nam je standard,
Možda za nekog luksuz predstavlja i 3 obroka dnevno, a automobilu i ne razmišlja, nažalost. Pišite obavezno u komentarima šta vi mislite, da li je automobil luksuz ili potreba, i pišite koliko vas košta godišnje održavanje automobila. Obavezno like na video, subscribe na kanal i zapratite Autoanalizu na Instagramu. Pozdrav!